vidimo kako je ona sreća stalno, nikada nam se zaboravlja. Zaboravlja su ta sve Gospodu setiva se, blaženi i oni koji dobro učinjeli njihov Carstvo nebesko. Čitam Evanđelje, jeste poziv, molitva Gospodu da nas ne zaboravi u njegovom drugom dolu. I upravo, ne samo kako naše sećanje jeste večno, nego kroz to sećanje mi molimo Gospoda da naša bića, naše postojanje i stav svijest i prirode se ne potružuju na nama, ne budu grešni i ne dolazi u vlast svome Gospodu. Sve vam upravo bitno, koje simboliše i označava vaskrsenje Hristovo svake sedmice, da se baci zemlje nove domove na život. Vinom zalivamo, zato kod Gospodu krvu svojom opaj veka, žito koje ga stavimo u pet, i na koji srčimo sveti naš nakuš i dajemo nam. Tako samo, suštom sjedi naših nadpriroda, suštinski, dublje nego se od ove prirode ovog svijeta. Neki prevodi dana četa ovog dana, gdje se idu, ali suštinski pred jeste ono što će nas realno vidjeti iz ovog svijeta u svijetu. Carstvo Božje i nepolazno. To je Gospod naš koji se daje velikove tjelome i pitove krvome. Zato uzimamo hljeb, žito i vino. Naša nada nije od ovog svijeta. Naša nada jeste Carstva Božjega koji nas priprema. Naš život nije danas, nego naš život jeste onaj koji nas ističi čeka i zajedno sa ti. Mi i naš svijet, nije ovaj svijet, nego svijet koji se dođe na Gospod Carstva. Ja vas posljedno svijeta i znajte da kao što je pomoglo mene, onda će vas neki moju riječ održati, vas održati, one koji mene ispuni vas iz njih. Zato Hristova crkva je sada crkva i one na stradanjima i na mučenicima sramođeni. I sve ovo što smo mi na sveti danas, i smo htjeli napraviti onima koji su krvi što to posreći. Zato stradanje 20. vek i danas jesu upravo stradanja ona koja postoje stradanje Hristova. Ako je Gospod došao da strada i da ume, da bi nam dao budosečni, znajte da nama u crkvi ništa drugo ne se ostaje i uvijek će tako biti da ćemo stradati. Ta stradanja jesu na spasenju koliko god nekim je izgledalo to čudno, tako je bilo čudno i Jevrejima i onome svijetu i ovom danas tako Bog dolazi da umri danas. Zato da bi vas, zato možda naša molitva do stradanike, do nacista, što je pominuti do stradanike svih ratova u 20. veku, jeste sećanje na mučenicu crkvu Hristovu i upravo jeste poziv na nadu na vaskrsenje i zato naš večan spomen nije minus čutanja. To što mi u crkvi ne čutimo, mi u crkvi evamo i idemo ka Gospodu. Večan spomen Gospode daje svima nama koji tražimo za sebe spasenje. Da one koji nemaju nade, oni mogu da čute, da one koji nemaju izbora, koji nemaju Boga, kojima Bog nije smisao života, oni mogu da plaću i da čutaju i da čute. A danas da se Bog smisao života, izbor spasenja, smisao postojanja, večnost i nepolaznost, i upravo mi zato u toj slavi i nadi svake što Gospode kažemo, vlastne srednosti da se vam drugo što Zahvaljujem se da Rodrigo, da Vjetanel, da Nenoir, qui était sur la femme, qu'elle est bien évoquée dans la Bible, une chose très importante pour nous,
vocation aujourd'hui et cette mémoire intérieure nous invite. Bonjour, et moi je voudrais remercier le plus jeune, M. André, qui est sacrifié son temps et des figures de donner au nom des patriotes. Je remercie aussi Gabriel, Michel, les jeunes, les madame et les messieurs. Malgré qu'il y avait des problèmes de transport suite des grèves de terre et des problèmes de transport, nous sommes réunis pour la première fois dans l'église de Saint-Étienne pour honorer nos morts. Après cet honneur, nous allons passer au côté avec le livre national, on va faire un verre d'amitié et un petit service aux mémoires de nos morts, de nos mémoires aussi des frères français qui sont morts. Dans la Première Guerre mondiale, dans le fond, je connais des cimetières, il y avait 85 tombes français et qu'on garde comme un bijou. Et d'autres cimetières des soldats français qui sont morts là-bas. Merci beaucoup. Je suis très touché, surtout des Français qui sont déplacés. Merci beaucoup. On passe à côté, écoutez le film et puis association. Merci. Au revoir. Comment ça va?